Pa bi najprije htjela da vam čestitam 10 godina postojanja, mislim da je to bitna godišnjica, jedna decenija nije zaista malo, pogotovo u vašem radu gde stižete da stignete na svako mesto da ispratite svaki događaj i da to dokumentujete i videozapisom i radijskom reportažom, tako da imam samo reči hvale. Kako negde ocenjujete i uopšte našu saradnju sa ostalim institucijama? Vi ste deo lokalne samouprave, gradske uprave sada. Negde i mi nastojimo da propratimo sve ono što je važno, da informišemo građane, to je naš najvažniji cilj funkcionisanja. A ajmo i vaš neki komentar na sve to. Ako mogu kažem, subjektivni i objektivni komentar jeste da zaista ste odlični i želim da tako nastavite objektivno informisanje građanima i da imaju tačnu informaciju o svemu u pravo vreme, na pravo mesto.